Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem videu vidjet ćete prevoz đubriva, to jest bacanje stajskog đubriva sa ovom AGL Blaster B100 prikolicom koju ste ranije mogli vidjeti u našim klipovima i vidjet ćete kako se đubrivo tovari, razbacuje, a tu će naravno glavni biti ponovo direktor Sava. Prikolicu vuče ovaj 1221.3 Belarus, a utovar se vrši sa onim 1025 i ovom prednjom kašikom, tako da ćete vidjeti isto kako to izgleda. Mi nećemo, pošto smo u prilično nekoj žurbi, gužbi, prikazat ćemo vam verovatno možda jedno dve prikolice kako ide i kako prikolica funkcioniše, pošto imam obaveza, moram da nastavim sa setvom, a mislim da će vam ovo biti dovoljno za prvi put da vidite. Prikolica je sinoć malo isprobana, vidite da je prljava, ja nisam mogao da dođem da snimam, imao sam neku gužvu, tako da to je šteta što nismo, ono, kad je bila ganc nova i čista, isprobali, ali šta je tu je, sad moramo tako raditi. Pazi, Mićo, da te ne pogazim. Pa pazit ću. Da. Thank you.
negdje ispadne. Gotovo. S nama. Ajde, s nama. Ovi, pre s nama. Ne to nervira. Vidite u najbržu stervetu. Thank you.
evo stigli smo na jednu od pokojnog teče njiva. Ovdje će sada Sava da izbaci ovo đubrivo, da vidimo kako funkcioniše ova prikolica, jer vam kažem, šteta samo što ja juče nisam mogao, kada je prva tura, prve dve ture kad su izvučene, da sam to mogao da snimim dok je bila čista. Nažalost nismo imali vremena i sad ćemo da vidimo kako radi i kako je direktor Sava zadovoljan. Direktore, kako si zadovoljan s utovarom i to, šta je, ima nešto ti smeta? Smeta i ove gornje stranice, ove dodatne, ne vidi se ništa kad se tovari. Ne vidi se u prikolicu ništa i ne vidi se dok se ne tovari. Dobro. I to je problem jedino. Znači jedino to. Dobro. Otvaramo pokopac. Ja nisam bio na ovoj njivi, nisam bacio, pa ne znam, dok smo stigli samo. Da će mi se ovo reći. Podigli smo. Mislim da je ovdje pravno. Na 4 metra od kraja. Da palim. Thank you.
Evo, vidjeli ste kako je direktor Sava izbacio ovu prikolicu. On, juče su oni tu isprobavali, dve prikolice su već bacili na ovu detelinu. Inače, on, kao što sam vam rekao u mojim onim komentarima i opisima videa, malo sada posvetio školovanju, ali je sada svo svoje slobodno vrijeme posvetio da pomogne pokojnog teče Milorada porodici. Dolazi ovdje, vozi traktor, sve živo radi što može što se tiče vožnje traktora. Tako da je Sava prava ljudina. Evo, sad ćemo da vidimo kako je zadovoljan, šta će on da kaže, kako izgleda ovo sa razbacivanjem đubriva. I tu nam je majstor Mika, on je godinama radio na sličnom, mislim, bavio se izvlačenjem stajskog đubriva, ali nije na ovakvoj prikolici, pa ćemo čuti neke njegove sugestije i komentare. Savo, kako ti izgledalo? Da li je komplikovano? Objasni malo. Nije komplikovano. Rukovanje, jednostavno. Pa da, nemaš tu. Jesi objašnjavao da si vozio, šta radiš? Da, da. Dobro. I rekao sam još jednu zamerku ove za bicikliste. Dobro. Ne znam, mi smo primetili, ne znam da li ti video, da tamo malo vam na ovom klipu curi gore ulje, na ovom to treba da dotegnete ove, verovato. Šafovi, pa dobro, to se popri dotegni, nemoj da curi ulje, da zamazujete, ipak to nova prikolica. Evo, čuli ste šta direktor, sad sam rekao, znači on svo svoje slobodno vrijeme posvećuje ovdje da pomogne porodici pokojnog teče Milorada. Sava je stvarno, obučio sam ga kako treba, to je maher neviđeni. Sa nama ovdje, sad ćemo od majstor Mike čuti njegovo mišljenje, pošto je on nekoliko godina radio, rekao sam već, na prikolici za izvlačenje stajskog đubriva, za razbacivanje, pa će nam sad ovo neka svoja zapažanja i iskustva reći. Ajmo, majstor Miko, šta si primijetio za sada? Pa skroz je solidna prikolica, jako dobro leži na putu, što mi se sviđa. Ja sam vozio tehnostroj jednu osovinku, ona je direktno je šasija na osovini. Tako da je malo, kako da kažem, ona jeste stabilna, ali mnogo ljulja. Znači kad se lošim putajima ide, bude opasno. Da, na vagašima dosta ljulja, da, pošto pogotovo kad je klizavo posle kišice, neki to hoće da klizi prikolica, pogotovo kad je neka strana ili nešto, baš je zeznut. Ako ima razor još pored nus put, lako može da se prevrne. Dobro, kako ti izgledaju lanci, rotori? Na onoj su lanci... Ne poredimo tu drugu prikolicu, nikako ne smemo, zato što to nije sad, nije nam tu prikolica. Znači pričamo kako ti ova za sad izgleda, znači... Pa ovo mi se sviđa što su lanci, što su lopatice odvojene na dva para lanac. Dobro. Što nije iscela. Mnogo je jače to i mnogo je bolje i mnogo sporije se istežu lanci. A kako ti izgleda ovako kad razbacuje, jel ti izgleda dobro? Da, super razbacuje. Dosta široko i dosta lepo razbacuje. A kako ti ovi lanci izgledaju unutra što pomeraju? Da li ti izgledaju masivni, jaki, da su lopatice vuku? Jeste, jako su dobri lanci. To se mora voditi računa da uvek budu dotegnuti na... Pa na tu zadatu, svaka ima u prospektu, piše koliko treba da joj bude opterećenje, napred je na gumama, imaš raz za štelovanje lanaca i treba voditi računa da uvijek budu dotegnuti lanci. I, znači šta smo rekli, jel imaš neki savjet da daš Savi, da li je sve dobro radio, da li je dobro što je otvorio toliko ranije ovo bio i vozio? Da, sad to smo primetili, ne treba da voziš sa ovom otvorenom rampom, jako ti ljulja poklopac. Nego kad dođeš tu gdje hoćeš da razbacuješ, onda ko otvoriš, pališ kardan i razbacuješ. Da li si primetio neke sitne nedostatke, šta misliš ovo kad je bila puna prikolica, vidjeli smo da nisko stoje ovi branici, šta misliš, da li bi to trebalo ili podići ili skinuti? Pa najbolje skinuti, jer je nezgodno, jako su niski, ako negdje uđeš u neki razor ili nešto, to se lako iskrije, polomi se, zakači se, baš nisko stoje. Što se tiče održavanja, šta bi ti ovako predložio iz tvog iskustva, šta treba raditi? Pa samo podmazivati redovno i uvek je oprati kad god se završi. Se prema kameri. Dobro. Podmazivati redovno i uvek je oprati kad god se završi. Znači redovno pranje i nema problema. Pa da, đubre nagriza i ok toga treba voditi računa. I generalno ovako sad na kraju tvoj neki utisak? Pa generalno prikolica je dosta jaka i masivna i sviđa mi se. Da, za dugotrajnost ne možemo znati, ovo je tek treća, četvrta tura. Pa to će se pokazati kakvog je kvaliteta, ali za sad ovo prvo baš izgleda moćno. Odlično, hvala majstor Miko. Evo, čuli ste
šta mi Ika kaže, on je radio sa ovim prikolicama. Ja nemam nekog iskustva, ja sam zato doveo njega da on to kaže šta misli. Vidjeli ste kako radi prva tura. Mi ćemo otići sad još da natovarimo. Da li ćemo stići još jednu turu da snimimo razbacivanje. Uglavnom, nadam se da vam je ovo bilo zanimljivo. Da vidite kako radi. Ovo je, znači, ovo je prvi model ovakav u Srbiji koji se pojavio i nadamo se da će se odlično pokazati i da će vam pomoći u vašem radu sa stajskim đubrivom. Pa taj hoće da uvjeti. Pa je zaguljen. Da te ujo, mogao bi dobar snimak biti. Vidi ovaj šta radi. I evo, kao što vidite, sada tovari se druga tura, sada će Zoki malo da tovari, Sava malo da odmori Zoka ili op, šta je udario? Kamene. Sada će Sava malo da odmori, on se jako umorio, noćas je imao burnu noć i tako nastavlja se dok se ne izvuče svo đubre. Magla, ništa se vidi. Evo, narode, radovi se nastavljaju dalje, vidjeli ste kako izgleda prva tura, još se tovari druga, nažalost Mika i ja moramo ići. Vidjeli ste šta direktor radi, koji je to maher posto čak i za utovar đubreta, stajskog đubreta. Hvala vam na gledanje ovog klipa, nadam se zadovoljni, vidjeli ste kako ova AGL prikolica radi. Nadam se da će u buduće biti još snimaka. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav.